Poštovana predsedavajuća, vi ste upravo povredili na jedan dramatičan način član 104 Poslovnika o radu Narodne skupštine, time što ste najavili javno u direktnom prenosu Narodne skupštine da ćete ukinuti mogućnost narodnim poslanicima da ukažu na povredu Poslovnika kada ga vi kršite i da ćete sve naše diskusije unutar povrede Poslovnika da evidentirate kao naše diskusije u raspravi po pojedinostima i da na taj način dodatno pojedete naše vreme koje ste nam inače onemogućili time što ste podneli 385 lažnih fantomskih amandmana. Dakle, vi nemate pravo da dalje kršite Poslovnik. Vi nemate pravo da se iživljavate na narodnim poslanicima opozicije. Vi nemate pravo da služite Aleksandru Vučiću po svaku cenu. Vi nemate pravo da stavite na ovakav način Poslovnik u pitanje. Pogledajte šta vam kaže stav 2 člana 104. Ako se uvredljivi izrazi odnose na poslaničku grupu ili političku stranku čiji narodni poslanik pripada toj poslaničkoj grupi, u ime poslaničke grupe pravo na repliku ima predsednik poslaničke grupe. Aleksandar Martinović je javno prozvao i Boška Obradovića, i Dušana Petrovića, i pretio mi fizičkim nasiljem, i pretio mi da ću proći kao Borko Stefanović, javno. I ja tražim samo repliku, samo 2 minuta da odgovorim na te pretnje. Samo 2 minuta. I vi mi prvo ne dajete mogućnost uopšte da ukažem na povredu Poslovnika. A sada da vidimo da li ćete imati te hrabrosti da oduzmete vreme poslaničkoj grupi Dveri i da ovu moju diskusiju koju mi Poslovnik daje pravo, da ukažem na vašu zloupotrebu mesta predsedavajućeg. Jer ako hoćete da diskutuje sa nama, siđete u klupe, pa diskutujete sa nama. A ne da držite vi lekcije ovome narodu zloupotrebljavajući to mesto na kome trenutno sedite. Nemate vi pravo da nama pretite. Nemate vi pravo da nas nazivate izdajnicima. Vi ste izdajnici, a ne mi. Hvala vam, zahvaljujem.